Pozdrav svima. Htjela sam da se javim, eto čisto ljudima, jer ono sinoć je bio haos. Znači, ona objava moja na grupi ovoj, na Facebooku Srbiji u Torontu, je imala toliko komentara. Hvala Bogu, 80%, da kažem, bili su pozitivni i želim da se zahvalim svim ljudima koji su nam poželjeli sreću, koji su nam neku pomoć ponudili. Verujte mi, to zaista mnogo znači. Znači nama koji se upuštamo u sve to i koji tek trebamo da krenemo da gradimo nešto iz početka. Što se tiče negativnih komentara, ne bih puno pričala o tome, osim da sam zaključila, pošto sam gledala naravno ko je pisao, šta je pisao, zaključila sam da su to uglavnom ljudi koji su 20 godina u Kanadi i koji su se tamo snašli, koji tamo žive, koji dolaze jednom godišnje u Srbiju i koji su, ne znam iz kog razloga, isfrustrirani i kao da ne žele niko više da dođe. I te priče, pre 20 godina je bilo ovako ili onako, sad je ovako ili onako. Znači, to i ja mogu da pričam za 20 godina. Isto tako nekim klincima koji hoće da dođu do Kanadu. Jao, ne! Ne! Sad ne nikako. Pre 20 godina je bilo i para, i posla, i svega. Sada nema. Džabe dolaziš. Bolje ti je u Srbiji. Tu možeš više para da zaradiš. What? U Srbiji da zaradim više para. Ne znam. Eto. Ne shvatam ljude koji tako razmišljaju uopšte i ne mogu da se složim sa njima. Da, jeste, mi smo rizikovali. Mislim, rizikujemo još uvek. Mi ne znamo da li ćemo otići. Dobili smo pismo iz Kanade da trebamo da uradimo tu biometriju. Dobili smo sve što treba da se dobije. Odradili smo i to. Sada čekamo. Vidjet ćemo koliko ćemo da čekamo, šta će nas očekivati na tom putu. Imala sam dosta pitanja, ja se izvinjavam, eto ljudima, ovaj klip je ovako nastao bez veze. Inače, sledeći klip će biti, znači, bukvalno, ja ništa nisam znala o Kanadi, niti sam želala da idem u Kanadu, iskreno želala sam da idem u Ameriku. To je nemoguće, nemoguće dobiti green card, sami znate, o tome ću pričam drugi put. Jednostavno, Kanada je bila druga neka solucija za nas, s obzirom da nismo želeli Evropu, s obzirom da smo želeli da odemo što dalje odavde. Još jedna moja konstatacija koja mi isto nije jasna, majke mi mila, eto, ja sam potpuno drugačija osoba, verovatno, od drugih ili od svih tih ljudi koji su otišli tamo, možda budem bila ista kao i oni, ne znam, zaista, ne znam što me čeka. Ali nisu mi jasni ljudi koji spakuju svoje kofere, odlete 10.000 km ili koliko god bilo do Kanade, Toronta, Vancouvera, svejedno, i onda plaču. Plaču za Srbijom, puštaju srce parajuće muzike, pa to je haos. Ja, vidi, nema tih para da bih ja otišla negde, a da imam tu nostalgiju. Znači, milione da mi ponude. Ja bih rekla, ne, ja ostajem ovde, ja ne mogu bez Srbije. Ja ne mogu bez mame, ja ne mogu bez prijatelja. Znači, prosto, ne bih mogla to da uradim. Kako ljudi to urade? Meni zaista ti ljudi nisu jasni. Jebote, ako si otišao, da si otišao? Pa pokušaj da nađeš neki novi život, neke nove prijatelje, mislim... Ne razumem kako su ljudi tako nesposobni. Joj, Srbijo, otrći ću. Otići ćeš, mislim, vidjet ćeš ljude. Sve je to okej. Hvala Bogu, pre 20 godina znaju, eto, ti ljudi koji su negativni komentarici, ali nije bilo ni Vibera, ni Skype-a, niti bilo čega. Niti mogu da se vidiš sa ljudima, nego samo si mogu da se čuješ sa ljudima iz Srbije. Ljudi, bre, nisu dolazili po 10 godina u Srbiju. Pa šta? Preživeli su. Znači, u principu, takvi ljudi mi nisu jasni, zaista. I mislim da trebaju pod hitom da spakuju svoje kofere i da se vrate. Zato što to ne podržavam.
Znači, ako si otišao tamo, snađi se, probaj da se snađeš, probaj da započeš neki novi život. Sve u svemu, znači, htjela bih jako da se zahvalim ljudima koji su bili pozitivni sinoć, koji su mi dali nekako podstreka da možemo to da uradimo. Naravno, niko od njih nas ne poznaje, ni ja ne poznajem nikoga od tih ljudi. Znači, to su sve random ljudi na Facebooku koji su zainteresovani za ovu priču. Što se tiče cijele priče, znači, vidim da je puno ljudi zainteresovano za te konkretne stvari. Šta, kako, gde, kako, mislim, identično. Identično sam ja razmišljala. Pojma nisam imala. Šta, kako, Kanada, šta, ne razumem, pa šta treba, pa kakav imigration. Ja uđem na sajt kanadski imigracioni, pritom nisam laik za engleski, razumem. Meni ništa nije jasno. Znači, ja kako klik će mene uvodi u neku nešto novo, pa se me vraća, pa... Znači, jednostavno, meni je taj sajt, izvinite, ko mi kaže, idi na sajt, tamo ti je sve super objašnjeno. Meni taj sajt uopšte nije dobro objašnjen i ja ga ne razumem. Možda sam ja glupa i ne razumem dobro engleski, ne znam. Znači, meni jednostavno taj sajt ništa nije pomogao. Uglavnom, sam počela da pratim ljude koji snimaju. Eto, to je bio neki naš... bukvalno start. Jer hteli smo da vidimo da li uopšte postoji šansa da mi odemo. Jer iskreno nisam znala da postoji šansa. Da se toliko primaju imigranti, da je još uvek Kanada baš zemlja koja se naseljava. Tako da, tako smo i krenuli. Svi ljudi koji su zainteresovani, opet kažem, izvinjavam se zbog ovog klipa, ovaj klip je namenjen komentarima, i moja neka zahvalnost ljudima koji su me podržali u svemu i također moja zahvalnost ljudima koji su mi rekli negativne strane Kanade, jer ljudi, i to je jako bitno znati, jer ja možda kada odem, možda sad kažem, ma daj, šta on zna, nema pojma, možda ja kada odem, možda ja zaista sve to što mi je neko napisao ili rekao, možda ja kažem, pa je ovaj čovjek je bio u pravu, stvarno jeste tako. Najbitnije od svega mi je da sve ljude koje sam slušala na YouTube-u, sve ljude koje sam gledala, niko ne planira da se vrati. Znači, svi su se snašli, svi rade, svima su deca u školi, svi su kupili novi automobil, svi žive u 90 do 100 kvadrata i nisam nešto, osim što kukaju za Srbijom, to naravno, osim što kukaju za Srbijom, nisam nešto videla da bi se vratili. Pogotovo njihova deca. Pogotovo, hoću da kažem, njihova deca, to svi pominju. Eto toliko u ovom klipu. Sljedeći put ću krenuti od samog početka. Znači, ovo sada ništa nisam ni planirala, niti pisala neke zabeleške, niti bilo šta. Samo sam jednostavno htjela da se obratim ljudima. U sljedećem klipu zaista želim da pomognem ljudima i želim da im kažem kako smo mi krenuli. Možda tako i oni mogu. Znači, eto, to je otprilike to. Hvala vam puno. Hvala svima. Pa se čujem u nekom drugom klipu. Ćao!